Ćao svima, moje ime je NoK i u današnjem videoklipu igramo 1 na 1 mečeve. Pošto sam ja već objasnio za sajtove poput PvPro-a, Zen Gaminga i Kickbacka, mi ćemo danas provati na svakom sajtu po jedan meč. A prvo ćemo na PvPro ili što bi ja rekao Propo. Pa ajmo da počnemo. I evo nas ljudi sada na prvoj mapi, kao što vidite počeo je meč, ja sam imao neki problema sa pingom, mislim problem je bio moj brat zato što uđe i skida nešto i priča sa nekim i tako to. E, gde nisam ga ni video stvarno, aha, evo ga 2-0 već za nas. Izvinjavam se što naravno nismo počeli odmah od početka ovu mapu, ali tu dobro, jeste od početka, nismo warm up baš kroz. Ali svejedno, ovde traje 16 rundi, znači na ovom sajtu najviše traje meč. Već na sajtu sam primetio, ovo je veći rank na sajtu, dostigao je veći rank. Ali mi ovde uspevamo, kao što vidite, nešto ipak i da urodimo. Znači ovo je tako glupo, sam umro da ja ne mogu da verujem. Kako tačno dođe kada ne treba. Zato ja kažem da ovaj side back suzujem za mene. Dobro, i sada smo ga uputili na krivu nogu, što bi se reklo. Znači 22 HP-a imamo sada. Dobar head je dao, samo 24 smo mu skinuli. Dobro je, 5-5, izvinjamo se odmah što čutim, pokušam da se skoncentrišem i da dobijemo na ovom sajtu. Dobro je, dobro je, dobro je, smirio sam oružje i to mi je i pomoglo. Gde si se sakrio, Indijanc 1? Na middle je. Dobro. Kako? Pazite, ja njega uopšte nisam pogodio koliko sam vidio, ja sam nišan držom. I za sada zaključujem da ovaj sajt ima jako loše servere, to sam već rekao, upgradeaju i bukvalno svaki dan. I svaki dan ne možete pojedno 12 sati igrati na ovom sajtu. Okej, ja sam njega skinao i on je mene skinao malo. Mislim da, ovo dobro je ovog puta nekako bio čudan baš head. Evo on iza te kutije, sad. Evo vidite, kako je ovo retardiran sajt i kaže da ja njemu ništa nisam skinuo koliko sam vidio. Evo sad on ponovo počinje da mi laguje. Da, kao što se vidite, provalite vi to. Znači na ovaj sajt PvPro morate izgubiti najviše vremena, najviše živaca, na najgorim serverima da biste uzeli neki pristojan skin, dok to možete mnogo brže uraditi na Zen Gamingu ili Kickback. Najbrže ja mislim na Zen Gamingu. I da, da ne zaboravimo cheatere, ima ih dosta ovde. Ovo nije cheater, ali verujte mi, ima dosta cheatera na ovom sajtu, to je nenormalno. Dobro, sada smo već uzeli dve lepe runde, ovo bi trebalo da bude win za nas, ako se on iznervirao. Da.
Ja njega rešetam u glavu, a to nije glava i on dođe, pukne. I da, glava. 13-11 za nas, još uvijek nije ništa izgubljeno. Okej. Valjda sam mu nešto skinuo kroz sredinu. I opet sam ga pogodio kroz kutiju. I on na kraju uzme rundu. Za mene. Vidite, sada ovo je prošlo kroz kutiju, ovo nema teorije, znači, sa te strane, ali ja sam njemu dao head ovako. Aj, aj. Dobro je, 15-13 za nas, ovde čak imate i overtime, tako da ono izgubite glavu da dobijete neki meč. Za fazan 2 poena, dobro, dobili smo prvi meč. Okej. Znači jedva smo dobili prvi meč. Ja sam malo sam se nervirao, ali na kraju je ispalo sve kako treba. Idemo na sledeći. I ljudi, evo nas sada na AWP mapi. Znači kao što vidite, sada je AWP u pitanju, prošli put je bila Rafalka. Super. Što ćemo ne puknemo sada ko nenormalni, uopšte nisam igrao AWP baš dugo. A možda i ne puknemo, ko zna. Ipak je ovo Zen Gaming, a svi znamo da ja volim Zen Gaming. Zen Gaming mi je među, mislim da je omiljen, nije da mislim, meni jeste omiljen, ja ne znam da li je najbolji. Opa, da li smo mi to njega, da, promašili smo ga i to veoma čudno, kako bih rekao. Aj, pikuju ovde sada. Tako je, tako je, tako je, ovde se igra manje runde, bit će ovo vrlo jednostavno. Što se tiče vremena, što se tiče partije, ovaj lik mi se čini da nešto i ume s AWP-om. Inače, on je biro AWP, mislite da bi ja biro AWP? Pa, tako me je zeznuo kod drveta. Ali, ili sam ja sam sebe više zeznuo. Dobar head, dobar head, sviđa mi se. Zašto, a sam znam da ne treba da pikujem odmah na isto mesto i ja pikujem. Dobro. Opa. Dobro, dobro, sada smo lepo pikovali, nećemo da se lažemo. Imamo ulis 5, sa time ne možemo ništa uraditi. Ne! A kakav sam ja noob? Ja ne mogu da verujem. Brate, ovako da promašim, to je strašno. Još ga gledam, gledam ga, ali ne znam šta mi je bilo u glavi i eto. Okej. Okej, to smo videli, to smo videli. Mislim, pročitao sam ga ko knjigu. Sad se već malo prešao. Sad sam se ja prešao, ovo je good time, znači dobro vreme. Sada smo lepo flipshotovali. Ovo je veoma dobar kill, možda čak i najbolji. Ja mislim da je 10. runda i posljednja runda. Ali to neće ići baš tako lako. I mnogo kraće traje nego tamo. Ouu, 9-8. Ljudi, odlučujuća, ja ne mogu da verujem, ali nisam ljud, to sigurno. Da, to sigurno nisam. Sigurno, znači, evo zašto je kaže Zen Gaming nekako eme opusti, evo sam veseo, igram ono savršeno na Zen Gamingu, a sad idemo na kickback. I evo nas ljudi i na kickbacku, ovde je ispalo Deagle, ovo kao da, evo kako je dobar znak, znači ono kao da je dogovoreno, Deagle, Kalaš i AWP. Op, i eto ga, prvi headshot. Kickback, najduže sam čekao da bi našao protivnika, a najpopularniji sajt, ja nemam pojma zašto.
Ajde, izađi još jedan put, molim te. Da, dobro, dobro, još jedan put, daj, može još jedan put. Opa, opa, dobro je, mogao sam da se prevarim ovdje, sam sebe bi ubio da sam. Dobro, meni je samo head virao, on je mogao sad da mene ovdje da ubije. Opa, znači 3 headshota, tako. Da, da, 3 headshota. Ajde izađi još jedan put. Dobro, još jedan put, ajde, molim te. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Znači, veoma strašno. Evo, isto kao i prošlo. Ali, dobro je. Mnogo, mnogo loše sada odigrano ove posljednje dve. Ne samo posljednje dve, evo ga, već je treća za redom loše odigrana. E, sada jedan lap head. Ne toliko dobar, mogao sam odmah da mu dam, ali... Svaki čas, nice shot. Mislim, ono, stvarno me je uduvao, što bi se reklo. A ovdje se igra do 9. Da, do 9. Ovdje se igra najmanje od ova 3 sajta. Uff. Još jedan headshot u nizu. U nizu, fazon 1. Evo ga, sad možemo reći da je drugi u nizu. Evo sad malo koncentracije. I eto je, koncentracija se isplatila. 8-3. Sad samo trebamo da ga čekamo, verujem da će da rašuje. Ja mislim da je ovo posljednja runda, nisam siguran baš. Dakle? Ako dobijem ovo... I dobili smo. Ja ne verujem, ja stvarno ne verujem, ja njega nisam video stvarno, te ja ne znam, I'm so bad. Pa... Pa i nije baš loš, uspeo je nešto da uradi toliko. Znači, ono baš to su loši, to je loše. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da se svidio, ako jeste, ostavite like, subscribeujte se na kanal još, za još ovakvih videa. I naravno, pišite u komentarima koji je sajt po vama najbolji ili dajte neki novi. Hvala vam što ste gledali, ćao!